razred osnovne škole Mika Mitrović u Bogatiću. Kako se pišu pesme Branislav Crnčević? Kad prvi neće, a drugi ne smije. I misle, to je nešto taj. Ja ću vam reći tajne pesme. Pesme se pišu jednostavno. Uzmu se, recimo, cipele žute, iznutra topile, sjajne slice. I šta da radi tako samo u divnim žutim cipelama? Zato u pesmu uđe mama, zato u pesmu uđe tata, zato ide naš sestru ili brata, ili oboje, da srce moje ne bude tako tužno i samo u divnim žutim cipelama. Mama se sprema, tata već kreće, u reč užasno u preduzeće, sestra je uvek na fakultetu, a vrati uvek u krevetu. Ili, još gore, u pubertetu. I tako idu sati i sati. I mame nema da se vrati, i tate nema da se vrati. I sestre nema s fakulteta, i brata nema s pubertetu. I šta da radi tako sam u divu, žuru cipelu? Tugi, na tom divnom licu, to vidimo i drugaricu. Kad ona dođe, šta ćeš više? Zbog čega pesma da se piše?